pod nazivom Žudnja. Izloženi su crteži velikog formata, u pitanju je ženska rotirajuća figura. Izložba se sastoji iz više segmenta. Prvi i, rekao bih, najprimarniji segment je zapravo sam crtež, odnosno crtež ugljenom na papiru velikog formata. Drugi segment je animacija, digitalna animacija, koja je opet digitalni crtež koji se rotira i otprilike objašnjava šta nacrtana figura radi. Treći segment je opet crtež, ali kroz neki potpuno drugačiji medij. U pitanju je interaktivni crtež koji se postavljena je kamera na ulazu u galeriju i svaki posmatrač ulaskom u galeriju biva, da kažem, zabeležen i docrtavan na samom radu. Ovaj uz pomoć kamere, softvera i kasnije projektora prebačen na rad koji vidite iza mene, opet u mom nekom rukopisu. Ideja je da sam posmatrač postane interaktivni, odnosno organski deo tog multimedijalnog rada. Mene je od uvek zanimala ta interaktivnost, odnosno spoj tradicionalnog i modernog. Zanima me uloga samog posmatrača u nečijem radu, jer smatram da rad, verujem da bi se kolege složile sa mnom, da nam je jako važno da se neko poistoveti, poveže na neki način emotivno ili bilo kako sa našim radom. I mene zanima baš donekle i ta fizička prisutnost. Ja želim da uvučem nekako posmatrača u prostor slike i da ga nateram da se nekako poistoveti ili sa temom ili da se nekako, evo sad konkretno u ovom primjeru, pronađe u samom radu. Konkretno ovde najveći izazov bila samo postavka projektora, kamere, ove te tehničke stvari nisu baš bile lake za izvesti. Treba nekako proučiti prostor, znati gde će tačno posmatrač u kom trenutku da stoji kako bi se baš na određenom mestu na radu prikazao. Negde mi je možda to bilo najveći izazov. Inače se u svom radu bavim i muškom figurom i ženskom, rekla bih podjednako. Ovde je sada dominantna nekako ženska figura. Olivera u katalogu navodi kako je zapravo muškarac posmatra. Ja bih se složila da nekada sa njenom konstatacijom, ali pošto video pokazuje kako se ona zapravo okreće i skriva to nekada od posmatrača, sad muškog ili ženskog, na vama je zapravo da procenite, rekla bih da je to neka njena žudnja za posmatranjem nje i nečija za posmatranje. Tako da nekako mi je naziv žudnja došao tako nekako spontano iz tog nekog razloga. Meni je važno da pokažem svoj rad. Prosto mislim da je svakom umetniku lepo da pokaže ono što stvara i da drugi ljudi to vide, ajde sad da im se dopadne ili ne, to je već otvoreno, ali volim kada zaokružim neki opus. Bavim se njime obično godinu, dvije, nekada i duže, zavisno od samog značaja rada i težine koju on nosi. Ali kada završim takvu priču, želim da je pokažem i da to je nekako ono tačka na ono što si stvara u prethodnih par godina. Od uvek me je zanimalo bilo šta kreativno, što mogu raditi rukama, zanimalo me kako da se izrazim kroz crtež, kroz sliku, baš od malena. Prosto ne mogu da zamislim period da toga nije bilo. Nekako sam od uvijek i znala čime ću se baviti, još kao mala. Završila sam u Nišu srednju umetničku školu, kasnije upisala na filmu osnovne pa i master studije. Ostala sam da radim kao najpre saradnik u nastavi, kasnije asistent, sada bi trebalo već da napredujem. Trenutno sam na doktoratu u Beogradu, na Univerzitetu umetnosti, na interdisciplinarnim studijama, na digitalnoj umetnosti, tako da vidjet ćemo, verujem da će za ne, mislim da će biti to, da se neće to dalje mnogo razvijati od toga, ali ajde, mi učimo cijelog života, pa ne znam gdje će to sve otići. Rad na fakultetu je jako
pozitivno iskustvo i jako je značajno za sam razvoj, to je nekako obostrano. Koliko ti utičeš na sam razvoj studenta, toliko oni nekako utiču na nas. Što se tiče samostavljivanja, ja volim da sam sama. Ja rad u ateljevu smatram nekim svojim, neću reći lečenjem, ali jako mi je neophodan taj moment kad sam sama u ateljevu sa svojim radovima i to može da traje, zavisno od mog raspoloženja, sada danima ili nedeljama i u stanju sam da se bukvalno ni sa kim ne vidim, da prosto se samo tome posvetim i meni to jako prije. Tako da to povlačenje u sebe, mislim da svako od nas ima, to je kao neka vrsta meditacije. Tako da volim sama da radim i da se osamim. Obrazovanje je jako važno u oblasti umetnosti, kao i u svakoj oblasti, naravno. Profesor je tu da ukaže na ono što treba popraviti. Nekako mi stvaramo sami sa sobom i mi učimo sami sa sobom, ali je mnogo važno imati neku smernicu, pogotovo kada si mlad i kada ti je stvarno smernica neophodna. Možda najbolji savjet bilo kom mladom stvaravacu i kasnije. Biti iskreni, raditi i to će nekako pronaći svoj put i bit će tačno na mesto gde treba da bude. Jer ne postoje dva ista čoveka, ne postoje dva ista rukopisa. Znači, prosto treba iskazati ono što si sam ti i to će prosto naići na pozitivne reakcije.